Ljudi, ljudi, posao sam tata. Imam 1000 dece. Znam, zvuči jako čudno, ali imam 1000 dece. Jer danas nastavljamo Daycare Tycoon u Robloxu. Zato ne zaboravite, ostavite like, komentar, subscribe. Uvijek to zvonce, postavite član full armije. I naravno, idemo do miliona. Okej. Evo nas ovdje, imamo puno ljudi ovdje. Baš mnogo ljudi bleje ovdje. Imamo 230.000, što je jako cool. I da bi mi nastavili, moramo da cepamo. Bam. Ne povijem koliko se to povećava se, to je bitno. Bam. Tako je bre, klinika, pravimo kliniku. Čekaj, kako ja sad kupim ovo? A raste. Raste, dobre, bitno je da raste. Sve ima da raste, klinika se pravi. Klinika je gota, okej, eto, napravili smo celu kliniku, brate, za ove naše malešne likove. Okej, treba popunimo još mjesto. Ima nešto za 10.000, security car. Kupit ću jedan, nema pojma što radi. Vrato će dobiti više para. Možda, da hoću. Automatic leg blocks, to imamo. Uvijek ćemo još jednog takvog. Koji mi pravi najviše para? Rich baby. Rich baby mi pravi najviše para. Šta je se, trebamo security worker. Još, a ne može. You can't have any more of this PC. Ne, nemamo. Pravit će još puno beba. Napunit će sad bebam, eto. Ti evo sad kao koć beba, tako da čuvajte ih! Čuvajte bebe! Čuvajte sve naše bebe! Okej, evo moram kupujemo sad sve ove, šta je klik, a? Šta ja moram čistim ovo? Pa nisam ja stvoren da čistim ovo, klik. A, janitor is on the way, okej. Bam, proširimo ceo studio, ovo je prva učionica, bum. To je to, ovo kako cool. Iskreno, ovo je din učenje, classroom dekor, okej, bam, to je to, cijela jedna soba gotova, šta je bilo, treba nam zidovi, brate, kafeterija, koša 20k, odakle, meni ti para, bre, ovo je ovdje likuju nam prave pare na kilo, to je najbitnije, je li tako, tako je, exterior walls, dobro, i roof, bam, okej, dao sam mnogo para sad, šti, ovdje imaju, pa ja sam trebao da kupim, Ja sam noobs. Okej, barem ovi kliču mnogo brzo sad, tako? Jep. Ovo su brzi bre. Tako i treba. A šta ti radiš? Zašto bleješ ovdje? Leon Rodriguez. Rodriguez bre, hola bre. Music in class anyone? Okej, fajna. Još mnogo para. Zašto ovi... Zašto najprite... E, ovi čisti dobio se pa 50. A, gdje su nam ove učiteljice bre? Population. Security, baby, toddler, teen, caretaker. A, nemam caretaker, idemo na kilo. Ok, dao sam mnogo para, ali idemo na kilo bre. Da bi oni pravili više para. Jer stižu babice! Stižu babice, armija babica! Jer oni moraju i da čuju djecu i ona dobit ćemo više para. To je pojent toga, dobit ćemo više para tako što djeci nas umore. Evo neko mora da ih čuva, da ih mazi, da im da malo mleka, otkud znam pre šta radim sa bebama, ali bitno je da njima lepo. Brate, vidite koliko imamo ljudi brej. Znači imamo armiju, imamo čak 37 ljudi u ovoj sekundi. Pravimo bre, pare bre, tako se to radi, treba nam 100k brate. Kupit ćemo tih 100k, ali ovdje neće imati para ni zašto. Ajde bre, janator radi brej. Džanato radi bre, zašto nijedna beba trenutno nije malo ljuta? Beba, treba pravim pare, bebe! Bebe dajte, pre umorite se, tako nešto. Znači piše ovdje, 37 imam. Tako smo blizu za 100k! Oj, neću kupim to bre, 300 robuxa, nema tih para. Dobro, ovo ide brzo, ali može brže. Imam mega drop za 200 robuxa. Ne dajem toliko para bre, ali... Ako povučemo u ručke i stavim na njih, možete dobiti više para. Dajte mi pare, dajte meni pare, odmah pare, da bi ja mogao da napravim još veće mjesto. Ajde bre, još malo fali, to je to. E bum, aha, ne znam koliko će ovo da daje, ali, a kreni bre. Eto ga, to, ne ima, quality scanner, eto, košta mnogo. Neću da lažem, košta mnogo. Populate, šta možemo? Možemo još beba kočemo, security card to ne dam, to je mnogo skupo. Security, mogu još njih sad, ne mogu još njih, to...
Možda do toddlera, možda mi trebaju toddleri, nisam siguran. Ko mi treba da ja, da on, da ja moram da ih ono... Da moram da piju mleko, nisam siguran, nemam pojma koji od njih mora. Meni delo ako treba bebe, brate kako su mali. Kako su mali, ovo su toddleri valjde. Sti toddler, sti toddler, ovo što bebeš od mene. Stani, tako je. Nora. Nora, okej, okay, to je Nora. Šta je tamo? Aha, to su neki chest koji sam ja bio otvorio. Front path. Eto, imamo, imamo putić. Imamo putić. Ovo košta window shade, window 1. Window shade. Zašto sam kupio to? Zašto sam dao toga para? No? Zašto imam policiju? Aha, to su ovi moji. Ja, on je dobio ovaj autić. To je fora. Ehe. Aha, a ti se vozikaš u ovom autu, a? Pa ja tebi mnogo para dajem onda. Ja tebi dajem previše para, ne treba tebi dajem toliko, toliko, veliko met, ne, ne treba to. Što ima nešto da ne košta puno? A ovo je sve skupo, brati. Ali kupujemo front desk, treba da neko sa i front desk, imamo ljude, to je to, basically gym guy. I dekoracije, not enough coins, šta bi not enough coins, breme, zezaš bre. Sad ću kupim te coins u sekundi, amo bre. To je to, i čekaj. Nemate ništa na ekranima, pa više ništa i ne radite. Aj, vi mene zezate bre. Vi mene zezate, e tako, bar moj lik čisti. Zašto bebe ne pravi više para? Šta možemo još, ti nam ne treba caretaker, ne treba front. Front desk worker, ti tebe može, teo nam, nemam dovoljno mesta. Janitor, automatically cleans trash, njega, kupit ćemo još jednog njega. Treba da čisti bajamo, a ne može sam da stigne on sve, zato treba kupiti još jednog njega. A i to je to što možemo, znači još beba! Još beba na kill! Ne be, neću robu se. Još beba, sižu bebe. Bebe! ne treba veliko beba, samo se zezao malo. Čekaj, imamo ovde, quality scanner košta 250k! Ja nemam ni blizu 250k, znači najskuplje što mogu da kupim jeste sad ove teens. Ne. Da, teens. Teens i caretaker je ostalo, teens! A, ja nemam više mesta, o ne! O ne, moram kupiti ono stvari za jeftino! Toddler frame, ovo je jeftino. Kupi to, kupi to, kupi ovo. Ovo je sve jeftino, jako jeftino. Kupi ovo, kupi ovo. E to, to. Ja sam sve kupio, nemam pojem što sam kupio. Ali, sam može stane, sam može stane dosta više ljudi, tako da. Cepamo, teens, još teens, teens, teens na kilo, teens, to je to. Gledajte se kako stiže armije. Stižu, stižu, ne valjali su, imaju telefone, šta je? Imaju telefone, ovo je što došli, imaš telefon u rukama. No. Šta bre dobri, si ti to mene upravo nonovala. Si ti to mene nonovala, nema nono kod mene. Okej, sad barem pravimo mnogo više bara. Kafeterija, mogu kupiti celu kafeteriju, ali mi se to skupo. Zato kupujemo lounge plant koji nije toliko skup. Main light neki, to neću, to je skupo. Front desk plant, to može, aj kupit ćemo i ovaj znak, eto, imate znak. Ooooo, treba nam zica. Kako pravim, play area? Kaj napravit ćemo play area? Play area. Deboom. Oooo, tako sad imamo zid. Play table, tako će oni biti mnogo bolje ako ja njima napravim sve ovo, tako. Tako je, play house. Eto vam kućica. Eto će neko... Odi za glavu kućici. Što li glavno brati za glavu na kućicu? Lol, okej. Pravite mi pare. Pravite mi pare. Pravite mi pare na kilo, zašto napraviti više para brej? Alo brej, barem ovo sad skupljaju, to je glavna stvar. O, da je po 250! Po 250, to je cool, to je dosta. A treba 250.000! 250.000 je već je druga stvar, 250.000 je skupo. Ok, imamo još 3, imamo 13k, a možda kupimo color block sofa 2? Ne znam ni šta je color block sofa. Play slide! Šta brej, nemam dovoljno brej? Imam bre dovoljno bre, ja uvijek imam dovoljno. Play... A ti si teo, ti si janitor teo si igraš, ja? Da, dobro, pa dobro i ti si deto duši. Ovo je color block sofa 1, to smo ga bili gledali. Samo možda stane. Čitavih 10 više? Mogu ja sad još jedan, ne mogu.
Zašto ne mogu? Pa šta ne mogu? Mogu samo bebe dijem, šta? Caretakeri? Mogu još caretakeri! To je to, ja mislim. Nemam pare. Nemam pare, to je problem. O, još caretakera, oni daju po 20. Kupi koliko možeš njih. Koliko možeš njih, bam. To je to. Kako ne dobijemo više para? Znači kako bi trebalo, imamo 60 ovih svih. Nek svaki da po 1 dolar, to je 60 dolara po sekundi. Šta je, dobijemo mi više toga. Dobijemo mi dosta više toga. Nemam pojma, ali ima, hoću vidjeti šta radi komši. Ne, gdje sam kliknuo. Hoću vidjeti šta radi komši, imam sad puno babice. Imamo babice na kilo. Još caretakera, još. Je li to full capacity? A, nemam više mjesta ovdje, okej. Mislim sad da imam, ali nemam. Lounge, a bum. A imamo boys room i girls room, nešto, to možete uzme. Ima nap room. To nama treba, za spavanje, ja volim da dremam. Spavanje. Lijela košta ovo. Sve nije košta 2K. Sad ću kupim odmah. Čekaj bre, 2K tu. Pa sad mi treba 4K od... 4K! Imam 4K ekran, nemam, bum. To je to. To je za bebe. Ovo je nap room door. To nam ne treba. Šta će nam vrata bre? Ko je još ikad koristio vrata u ovom svetu? Niko. Šta će ti vrata? Vrata su beskorisna. A zašto ne mogu ja da kupim sebi neki auto? Zar nisam ja ovdje glavni? Zar ne bi trebalo da imam auto? Zašto ti zaglavala ovdje? Beži bre unutra. To je posao da radiš unutra, ne ovdje napolje. Ili ima neki način da... Da idem brže, ali tako nešto. Ovako sam... Dogo spor. A što ima customize? Uniform, colors, logo, settings. Dobro. Code, nemam code. Schedule. Ja njih mogu kažem kao nap time. Pa sve ovdje već namješteno. Pa šta onda? Či vratite kad im se napravi, ono će praviti još više para, prepostavljam. Ovo lik je tek sad počeo. Pa ne pravi para uopšte. Ja sam ovdje jedini koji pravi pare, bre. Ja sam, ovo lik ima ogromno. Tako da oni verovatno prave pare na kilo, ali ja moram pravim još više od kila pare, tako da... Ima posla, neću lažu. Samo treba trčati brže, brate, ej, brate, mnogo sam spor. Zašto nemam auto, rekao sam je, zašto nemam auto? Ja nijem auto, meni bi bio sad 10 puta lakše, ali nemam auto! I zato je mnogo teže. Ovo lik ima i vrata. Ali nemaš ranike, aha, imaš dva kompa, nemaš ranike, šta bi... Gdje su tvoje djece? Pa ova ne zna... Pa ova ne zna da može da... Ovo ne zna da može ima bre ljude oko sebe bre. Jel može samo to tako? A ne vidim ništa njoj. Vjerojatno se kod nje dešava svašta, ja to ne vidim ništa. Čekaj, ako idem ovdje... Ali ja ne mogu ni kliknem joj. LOL! Možda samo zabola. Mislim, nemam pojma. Nijemam cijelu armiju svega, ona... Malo za... Sve je okej! Ej! Može što je napravila pauzu? Što je napravila pauzu, bri? Što je napravila pauzu, bri? Više li ovo mogu da je gurnem? Oooo, bri! Sapleti se dole! Sapleti se, bri! Ok, idemo nisam karakter, želite se vratimo tamo nazad. Koliko mogu ja da... Da populatujem? Mogu još petoro. Rokamo tin. Svarni, možemo broj caretaker. To je to, dao sam puno pare, dosta za caretaker i ti nove. Samo vi meni pravite pare bre, to je najbitnije. Sve ostalo možda se dogovorimo. Kafeterija skupa, možda kupimo krevetice. Krevetici su baš jeftini. Jeftini baš. I ovo je jeftino, bum, znak. Toddlers, to je cool. Nap door, kupit ćemo to jeftino. Ovo je skupo bre. Ovo je jeftino, bam. Nemam. A kupio sam ovo na plafon, to je cool. A opštatak neće mu ništa sve ostalo je skupo. Staff room frame. Daj, kupit ćemo to. Da li sve postalo mnogo jeftinije. Staff room door, staff room sign i sve to. Mora kupimo, brate, i za dvojčice sobu. I za dečake sobu, eto. Smo sad svi srećni. Ne, nismo trebali još mnogo para da... Treba još mnogo para, treba previše para da bi ovo bilo dobro. Dobro, imamo staff room, imamo za spavanje, toddlers. Za dečake, za devojčice, planine imamo, imamo playroom. Samo da li treba playroom da ima zidove? To je već drugo pitanje. Ovo je jeftino. Kupimo sve stvari koje su najjeftinije, tako da jeftino,
Jefti noća, to je to, to je najjeftiniji i Vili i mi odemo jeftino. Jeftina, oh, set from lights, lights. Eto ima setla. Sad ima setla i sad je jako cool. Brat, imamo 68 ljudi ovde, može stane još mnogo, tako da rokamo. Čekamo, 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 čekamo. Rokaj za bebe! Ovo sam čekao, ovo sam čekao! Armija bebo! Armija beba! Oj, oj, oj. I zašto bebe prolazi kroz zid? Kroz pod, nemam pojma, ali armija beba! Oj, muklo nečije noć ne more, ja. Ok, ljudi, nadam se da sledim zadostite like, komentar, subscribe, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Ćao!